Pozdrav svima, u ovom videu radimo valjak. Valjak je napravljen od metala. Poluprečnik osnove tog valjka je 10 cm, a zapremina 805 cm kubnih. Valjak je pretopljen u valjak dva puta veće visine. Odredi poluprečnik osnove drugog valjka. Dakle, dat nam je poluprečnik osnove ovog prvog valjka. Obeležit ćemo to sa R1 i to je 10 cm. Zapremina obeležavamo sa V, neka bude V1, dakle je 800 pi cm kubnik. Dakle, pretopljen je u drugi valjak i čija je visina dva puta veća. Dakle, to neko H2 će biti dva puta H1. Mi treba da odredimo koliko iznosi taj drugi poluprečnik i to ćemo staviti pod znakom pitanja. Ajmo da nacrtamo jednu skicu, čisto da imamo valjak i da se prisetimo kako idu formule za valjak. Dakle, osnova je krug i imamo visinu H, imamo poluprečnik R. Dakle, s obzirom da je valjak pretopljen, to znači da će zapremina u stvari ostati ista. Pa je V1 isto što i V2. Ajmo da vidimo da li možemo iz formule za zapreminu da odredimo koliko iznosi H1. Dakle, V1 će biti jednako. Zapremina se izračunava kao baza puta visina. Dakle, B1 puta H1. Treba da odredimo koliko iznosi baza prvog. Dakle, to je u stvari R1 na kvadrat pi. Odnosno, to će biti jednako. R1 nam je 10, pa imamo 10 na kvadrat puta pi. Odnosno, imat ćemo 100 pi centimetara kvadratnih. I sad kad to zamenimo u formulu za zapreminu, imamo da je, dakle, zapremina nam je 800 pi centimetara kubnih je jednaka 100 pi centimetara kvadratnih puta H1. I odavde ja dobijem da je H jednako 800 pi kroz 100 pi. Pi i pi se skrati, skratimo ove nule, ostaje nam 8 kroz 1, odnosno odavde dobijemo da je H1 jednako 8 cm. Dakle, dobili smo prvu visinu. Sad, s obzirom da imamo da je H2 jednako 2 puta H1, dakle, visina je 2 puta veća, imat ćemo da je H2 jednako 2 puta 8, odnosno imamo da je H2 jednako 2 puta 8 je 16, pa ćemo imati 16 cm. Treba da odredimo poluprečnik R2 i to ćemo uraditi opet uz pomoć ove formule za zapreminu. Dakle, imamo da je V2 jednako baza, dakle ta površina ove druge baze, puta H2. Dakle, rekli smo da je zapremina ista, pošto je samo pretopljen, dakle zapremina je u stvari ostala ista, pa ćemo imati da je 800 pi jednako, dakle sad nam je baza nepoznata, dakle B2 je nepoznato, puta H2 smo rekli da je 16. Pa ćemo imati da je baza jednako, dakle 800 pi pa kroz 16. Ajmo da vidimo šta može ovde da se skrati. Ajmo prvo da skratimo sa 4, tako mi je, u stvari možemo sa 8 prvo, dakle dole će ostati 2, gore će ostati 100 i možemo 2 i 100 da skratimo, dakle to će biti ravno 50 pi centimetara kvadratnih. I sad kad smo dobili bazu, a mi znamo da se baza izračunava s obzirom da je u pitanju krug, dakle, osnova je krug, imat ćemo r na kvadrat pi. Pa imamo da je 50 pi jednako r na kvadrat pi. Pi i pi se skrati i ostaje mi da je r na kvadrat jednako 50. Samo r će biti koren iz 50. 50 možemo zapisati kao 2 puta 25. Tako da ćemo u stvari ovo drugačije zapisati kao 5, s obzirom da je koren iz 25 5 i ispod korena nam ostaje 2. Dakle, dobili smo da je R
Pa bismo zaboravili da pišemo da je to kao R2, s obzirom da smo ga gore tako obeležili. Dakle, drugi poluprečnik je 5 koren iz 2 cm. I mi smo ovim rešili zadatak. To je to, pozdrav!